Ajde, sad se malo krenu. Uuu, što su ti hladni guzovi, mamo. Skočit ću. Ne, ne, možda preživim. Krila ti vaća. Bakit! Bakit se, spasen se. Iju! Lopov! Ma nisam ja lopov, gospođu, ja sam jebat! Iju! Jebaš! Juho, da jebat! Ima Boga. Ma ima, rođače, samo je za neplaćeno, e. Da primi ovako. Naravno, Čale će da ga primi. Šta bi ja dala da imam Čale? Film Darka Bajića. Ajde, vidim veće. Zaboravljeni. Strašno si mi razočarao. Goni se. Samo kad si ti meni došao. Šta sereš? Šta mi sve povlađuješ? Evo, dajte mi to. Sad ćemo sve da vam polovimo! Ajde, mladoželje. Pičko, smrdljiva, ovo ti nije pijaca, s nama nema pregovora. Ma imate bre lovu za par dana. Par dana za tebe par mjeseci, mater ti jebem drogašku u pičku. Opasan si ti, opasan. Evo sad pare. Evo ti još tri soma. Ostatak imaš po dogovoru. Probudi se! Probudi se bre, jebem ti mater! Tako se ne postaje šampion. Evo te, opet ćutiš. Uvijek kad je nešto važno ti ćutiš. Taj koji je sinoć ubio rundu, može da zvekne bilo koga u ovoj zemlji. Sko zna koje daljine, pravo u desetku. Ja, nažalost, ne znam ni ko je ubijen, da nije neko koga poznaje možda. Ubio si rundu, čovječe, priznaj. Sad ja pogrešio. Pa nisi, to me izbunilo. Mislim, ljudi, ovo ne valja ništa, ko će ovo da sluša? Žika, kaži Dino. E, taj film, Boga mi neš gledat. Želi? Jest. Ajde, ajde idemo. Dobro. Šta je, panika? Panika mi za vas. Kad vidite pitona, sjebat ćete se totalno. Pazit ću utro, definitivno. Joj, bolan, jel mogu da ga uzmem za uspomin? Brš, sram te bilo! Sve te zapucam! Čovjek je Tito za sve nas, jebot! Jesala! Njenog brata, dakle za Nadicu jednu serenadicu! Tri tajne, tri palme, tri stjene, naš kraj, naše nebo, naš dom i čarobni lik mlade žene u srcu sačuo sam zlom. I'm singing the rain. Gde je deda? Molim? Gde je deda? Otišao, sinko. Gde otišao me? Kako bi otišao? Otišao. Odšeto. Od nogama. Nije izleteo. Nema krila.
Čekaj, Lemi, ja ću ovo da sredim. Gde si rekao da je otišao? U WC, piškilo mu se. Baš mu se piškilo? Pa da. Jel? Nije mogao da izdrži, a... I vi ste svi to videli, to kad je ustao i otišao? Da. Sve ću da vas po... Ne, Sanjica. Sviraj! Evko! Ela si ovam na jednom vence. Oprasmo čaše, ela! Ama ne pijem, brate. Slova ti je kuće jedno, pa pisaš neče. Ama znaš da si ne pijem, brate. Na srcu mi leži jedna stara rana koja neće iznedara nigde. Pa se srce pita moje... Da si ne odrećuje od kurca. To je normalno. Što si sladak. Jeli? Preko? Pa se prokenjala ova... A? Ajde, ajmo! Ej, kako je to novo maca? A, jel da je slad? Ona maca! A, džukac! Hoćeš smijet? Beži! Pa, beži! Ujebote! Ko? Ko? Neće se ponoviti! Bolje se ne ponovi! Hoću da se maknete odavde dok ne završi šta imam! I to je to! Jel jasno? Misliš da smo mi ovce, da će to kod nas da prođe, jeli bre? Ćemo u zemlju, ne dođi u kod Petra Pana, klošari! Šefe, blefiram, nema taj ništa. Pa ne kaži pred ljudima šta imaš od tog kurča ovog eksploziva, da nas diješ u vazduh, uličaru! Daj golov. Ti nešto ljut? Zgodan. Već svoje posle. Lepo pleš. A kako se ljubiš? Nisam se nikad ljubio. Ti? Šta? Ti se ljubila kad? Da može. Uvek ima negde mesta za nas dvoje. Dobrodošao u reprezentaciju, mali. Da uvek je vaše ovo srce moje. Monte vide. Bog te vide. Pa ja ni ne znam gde je taj Montevideo i zašto toliko hoćete da stignete tamo. Svi ko jedan! Uda je sve za nas! Šest, jedan, jedan, jedan. Ajde, upadite, sedajte ovdje. Gde si krljivo? O, gde ste momci i devojke? Šta radite? Znači, tako se zarađuje kinta, a? Ljudi rade, a vi šikate, dobro, opa, šampanjac, lepo, lepo. Jesi dole, otko ti? Da, vaca, evo došli. Ćao, dobro. Došli malo s prijateljima, proslavimo neke poslovne uspehe. Šta vi slavite keveti ili keve vam, ne znam kako je gramatički pravilo. Brato je rođendan. Molim? Rođendan našem bratu. Jel? A zar to nije sestra? Krljo, pite šta piju. Šta piju cenjena gospoda? Aki, šta pijemo? Devojčice su na kokiški, njima ne treba ništa. Ajde, Aki, napravi nam par linđi da počastimo našeg brata Eksera, zvani Aca Vranac. Jel, Aca, znaju ovi tvoji zelenbaći kako su te zvali u domu? Ja i Aca smo domci, to nam je i život i fakultet. Ovdje jedino ima Einstein više škole od nas. Oni završio Mitrovicu. Dule, nema, molim te, Banu će neko, zatvorit će mi kafanu, brate.